Najbolje se borim kad sam motivisan. Onda ulazim agresivno i onda idem do kraja. To su najopasniji mečevi. Si pobegao nekad do neke tuče ili si otkazao neki meč, vidio si da će baš da ti izlema i... Ne, zato nikad. Dešalo mi se da ne mogu da prođem vagu, da završim u bolnicu, jednom mi se to desilo. I opet sam se borio. Samo ne s tim likom, nego sam tražio nekog drugog lika iz druge kategorije i iz bolnice i zašto se borim s njim. Velika greška opet. Jesi dobio možda neke nepristojne ponude? Kao na primjer? Pa ne znam, da se kompromituješ, da snimiš porno film ili ne znam da... Bilo je svega. Svega. Preko interneta, kažem ti. Si dobio možda pozive neke privatne žurke tamo da se radite pa kanali? Sad ću ti reći kako se zove kad njih lupam 10 u prostoriju i ono, kako se to zove, stao mi je mozak sa potpuno. A šta rade u prostoriji? Znaš šta rade. Aha! Stao mi je mozak, jebote život. Čuo si sigurno za taj naziv. Bilo je svega. Jesi imao isto ponude neke, možda neke ulične tuče da odradiš? Te zvao neko, ne znam, pa ono, parkiraju se kola, vas dvojica ste tu, a vi svi mafijaši. Bilo je jednom u Crnu Goru, tad sam tek imao 2 meča i bio je došao neki Amerikanac, Crnac, znači potpuno isti Kimbo Slice. Ti imam sliku na Facebook, pokaži ti jednom prilikom. I on je tako pričao neki tučar i naravno Uri sam tu ja bio kao najpoznatiji za te tuče i kao da se tuče sa mnom i kao može, on bi stukao sa mnom. I mi sve dogovorimo i on meni kao, aj kao prvo da radimo trening neki. Ajde, rekao. I donesao on rukavice bokserske, ja vidim, on ne zna ništa, on je fitness instruktor, on stvarno izgleda kao čudovište, ali on veze s tučom nema. I mi tu trebali neki trening i kao sve super i ko ćemo se mi bijemo, kao može sutra u 7. Nema problema. Ja sutra s mojom ekipom došli, dogovorili se bijemo u neki bazen, bio prazan jedan bazen, kao Van Damme. Ja pripremio sve guma, vazelin, sve, došao, nije se pojavljivo. Nije došao? Si dobio pare? Ne, nikakve pare, ništa nije trebalo biti u para. Sve je to trebalo biti za lijepe oči. Jel misliš da ima kod nas te, da kažem, neke underground? Na zdravlje. Ja si zvijao. Ništa. Umrijeću. Misliš da ima kod nas te neke underground scene gdje se momci biju tako po nekim žurkama i po podrumima, ono kao Fight Club neki? Ljudima padaju svakake gluposti na pamet. I onda to snime pa ide na YouTube i ubijaju pregled. Ima svega. Jel koristi rodbina to što si jak, što si borac, što si popularan, pa kao dođi izveza me komšija, preoru mi njivu, daj da ga izlepaš ili... Ne. Moji brinu da ja ne napravim neko sranje van ringa, znaš. Tako da još da me oni u nešto uvaljuju, nema šanse. Jesi imao tako te neke probleme, neko ti se nešto zameri i onda vidi ko si kao, a ne, evo komšija, u redu je sve ili... Imao sam. Imao sam da sam bio jedan put s ocem, s kolima i neki lik je svirao jebao mater. I onda kad sam ja izašao, kad je vidio ko sam, povukao je ručnu, znao je odmah ko sam, Crnu Goru dolje i tako. Bilo je sve. Nije se više zezao, a? Ne, više nije. Jesi imao neku ponudu baš da namestiš neki meč? Da ono ti kaže, evo namjerno izgubi, evo ti koliko hoćeš para ili... Nisam. Nisi?